stari, pazi, u sredu noći ja čujem rokanje nekakvo. Vidim Lufica, ti išla pišati strac tu po podu, valjda se nešto zjebala. I vidim ono pakao, jebote, vani ono bosno. Mislim, pa to je tu. Ja sam tu urlo susjedima, ono, požar. Jebe noć. Isu se možda. A ne, navodno je su pod metom, jel to ne. Pa tak, iz, tak, tak mi izgleda. Ja gibam, pa se vidimo, čujemo. Bok ljubi, čao. Danas je 22.4.2020. i prošlo je točno mjesec dana od potresa. Tako da sam došao malo u centar vidjeti na kaj sve liči, pa idemo vidjeti. Evo nas na Dolcu, očito se nešto sprema. Krenut će valjda rajt na ovaj neki posebni način sa par štandova. Zadnji put kad sam bio tu je bilo potpuno prazno, pa ajde barem nešto. Bravo mi. Stavio sam kameru nova kolica. Ej, di si? Evo me, stojim točno na poziciji sunca. Oni su ga maknuli nakon potresa. Ima više ljudi u gradu nego prije, ali dalje je dosta pusto. Ali lijepo je. Što se tiče korone, rast se jako usporio zadnjih par dana. Pogotovo u Zagrebu. Zadnjih par dana ima možda 3 osobe dnevno zaražene, novo zaražene. Tako da se smiruje situacija, ali uvijek postoji ta šansa novog vala. Da mi je zdigla tlak, pa da ga... To sam mislio da, da neće, da će nakon karantene ljudi biti možda malo onak tipa zatvoreni i kao ono oprezni. No. Ali sad mislim, kad gledam reakcije, da će baš svi podivljati. Fran, daj mi prepričaj svoju prvu vezu. Šta si naučio u svojih 30 i kusur godina? Kako se odnosit u muško-ženskim odnosima romantičnog tipa? Pa zapravo, jedina stvar je da nek budeš svoj, mislim svoj, i to čvrsto svoj. A kaj to znači? To zvuči malo kao neka floskula. Pa, uvijek su klišeji kao istiniti zapravo, s obzirom da sam single sad već dvije. Nisi najbolji primjer. Nisam možda da neke savjete dobre. Mislim da je to, da je odnos ono, ajmo reći klackalica, gdje uvijek neko ima upper hand, ono da se to mijenja malo. A jel misliš? Ja mislim da je to malo, opasno je. Mislim opasno. Čim ti razmišljaš o tome ko tu ima upper hand, ti daješ priliku, ti stvaraš tu nekakvu i samim time daješ priliku da neko tebe izigrava. A ako si zapravo fakat vjeruješ u sebe i u tu vezu, onda ne bi trebalo uopće biti neke tenzije o tome ko je sad tu, ko tu koga igra. Bilo bi idealno se skroz pustiti. Bez onog prigušivača biti u odnosu 100%. To ti je recimo razlika. Znači kad sam bio, mislim, klinac, bi ono... Čemo, hoćeš po mesničku ili hoćeš... Pa možemo gore mjesečko. Nisam bio toliko čvrst oko stava, pa bi onak kao kaj ti ideš s njima van, bez veze pričam, ili bi ja tu išao nešto ono polu kao muljati, ili bi se ja osjećao loše. Sad sam ono, mislim, siguran i to kaj ti kažeš, transparentan treba biti. Znači, stvari se odmah, mislim, postavljaju na početku. Pa ajmo reći da... Bog dečki. Da tu bude najviše... To se slaže maksimalno, da je zapravo kako pokreneš vezu, kak veza na početku izgleda, zapravo definira da. Jako kako će izgledati u budućnosti, što je dosta logično, ali ljudi često to zaborave. Tako da ne treba rajt, mislim imam dva single frara sad tu, ali mislim da ne treba radit kompromise koje ne želiš radit na početku veze. Jer ako i kreneš radit, onda ćeš kasnije požalit. Ja nekako mislim da ljudi... Da nekad znaju se ono bojat, mislim, reakcije ili mislim da ih se odbije, pa da zbog toga nekad ne žele napraviti neki potez. A mislim da te neko odbije, fakat nije najgora stvar u životu. Ja volim kad ovim odbije. Ako imam imalo mudrosti vezano uz ovo,
to je da previše ljudi hvata nekakvu validaciju ljudi koji ih ne žele. I to je najčešće, ono, ljudi najviše žele pažnju nekoga koji im ne daje pažnju. A zapravo, trebaš davati pažnju ljudima koji ti daju pažnju. I onda kada tak kreneš gledat kroz život, ja kad ovim odjeb, meni je to olakšanje. Ono, okej, jedan izbor manje. Prije kod ciklinac, onda silno želiš još više tu osobu. A zapravo bi trebao biti, aha, pa super, okej. Okay. Thanks, vidimo se sretno, goodbye. Je, točno. Točno, ja još uvijek imam. YouTube zvijezda. Evo sad. Stari! Pa malo smo se išli prošetat pa sam uzeo kameru. Kaj ima? Ali niš, ja sam se išli prošetat pa nisam našao cigarete. Može, aj stari, čao.